vidimo se. I vidite moju oči. Da, kako god. Igram još jedan Survivor. Da se vratim dan. I posjetio sam moj dragi gost. Karlo, da ne igra s nama. Opet, nekad se više posebno. Sad ćemo u redu. Carlo. Napravim kuću. Šta misli? Napišite dole u komentarima da li hoćete, da li vam se sviđa ovo snimati, lajkujte. I to je to. Jedan komentar što sam veoma tužna zbog toga. Dajte mi neke lajkove i komentare. Komentar možete da kažete da li vam se sviđa ili nešto promijeniti. Hvala komentar. Ja nisam fanao svoj tablet, zaboravio sam, ali mogu da znam tato da ga pitam da li može da dođe ovdje da mi da tablet i punjač, ali vidjet ću. Znači, mi živimo u potpunom gradu. Državi. Ja sam doktorom. Pa tako kažemo. Znači, mi smo se našli iz drugih zemalja. Ja sam bio u Italiji i živim u Italiji, nego sam došao ovdje. Da snimamo samo mi, ako dobijemo lajkove, nastavit ćemo da snimamo. Ide mi super srpski, mislim, došao sam Ja sam Amerikanac. ja sam došao pre 3 dana. Tako da. Da me pomogu. Da. Oko ovoga. Zato smo zajedno da osnovimo karijeru ovdje. Da što smo bili obično ljudi gledali na srpskom kanale. Vidjeli smo poznatog Endermana, Serbian Endermana i da ne znam da kažem ova zemlja. A ja, pošto meni su mami tata nije pevač. Da, i sad davaj. Tako da smo iskreni. Budi iskren sa našim gledalcima. Normalno je smo roditelji. Meni mama radi u jednom centru, a tata mi artista. Neki posao ne smem da kažem, jer neću da kažem. Izvinite. Kako god, za 8:30.
Mislim, super. Mislim se da je ovo beskonačno. Znate li vi za Tonjevinu Rijenu? Ako znate, pišite komentare, to je iz moje zemlje, tako da pišite dole u komentare. Ne znam se ovo. Ne znam. Bak. Ja. Rupa. Ne znam šta je to bilo. Rupa. Rupa, kako moj drug verovatno kaže. Sad nisam naučila potpuno. Nije. Tako da neke reči ne znamo. Da. Nemojte zbog toga da nas vredite. I nemojte da se ljutite. Da. I dalje smo mladi. Ja imam 6 godina. Ja sam starija od tebe. Imamo 18. Da, ali ja sam. Ne, imaš 15. Šalim se, ja imam 15. Prekidam da slušam više na internetu. Inače, gdje ste vi? Mi smo dobro da baš je ovaj trenutno. Pišite dole kako ste vi i tako. Komentarom. A opet mi pogledajte klip. Da li je dovoljno 3 skupa? Da, 64. 64, 138, 64. Ajde. Inače, ovo će biti malo duži klip nego što ste očekivali. Što je klip? Zar se to ne zove video? Ne, klip. Izvinite, zbog ovoga nisam malo srti, tako da. Da, ni ja, mislim, ja klip, pošto slušam nekoga. Bez Serbian Enderman. Gledali smo ga i naučili tako po neke reči. Neke reči se pogledali. Inače, Vrijeme se mnogo bilo znači vaš like, ako mislite nastavimo ovo da radimo. ovaj serijal, naravno ako hoćete, mi ne odlučujemo. Da, želeli su da nas samo malo ospuste. Tako da, nadam da ćete da nas lajkujete. Mi inače se bavimo Naravno, mi smo stvarno poznati. da nego imamo i privatne poslove neke. Nismo uvijek mogući. Da, imamo i neke privatne poslove. Da, mi nismo baš neki youtuberi koji su gledani na YouTube. Naprimjer, Serbian Enderman, Luka for TV i Odgazi puto video.
A? Kako ti to znaš? Pa imam na laptopu. Da se nisam ti rekla da ne možeš laptop. Da imaš dok si dete. Zašto? A, to. Zombi. Zombi. Leteći pauk. Leteći pauk. Ćao. Gdje je red? Kada vidimo se sljedeći put. Za kraj. Ne, ja ću sad čekaj. Hoće pokušam da upnem u ono. Ja sam malo. Uspjela sam. Ćao! Skoro mu dođem. Do sljedećeg puta. Ćao! Već još, sačekaj. Upavi. Pa nide. Nećete vi mene sprešiti. Nisam rekao da Da. nešto radiš. Da. A zašto si mi ukrala laptop? Da, ja sam Vraćam laptop. Već da snimam. Dobro, hvala na laptop. Inače šaljem mi mail. Zakočili smo se. Molim? Odskočili smo se. Bijeli smo se zakočili. Ćao, ćao, ćao. 4 drugi. To je to. Sad će Mila da skače. Ajde Mila. Pa će Mila za kraj. Da, kraj. Današnje epizode.